Danas u praktičnoj ženi. Tart od bele čokolade i maline. Još ukusnije nego što zvuči. Potvrdili prazni tanjiri. Šta je TikTok i zašto je toliko popularan? Otkriva nam najpoznatiji regionalni TikTok par. Tomo i Alex. A spremili su nam i zapečene tortilje sa piletinom i povrćem. Vi vidite šta je ovde? On ne vidi. Jagoda. Bravo! Vidite njega. Ako pogledim, bolje sam na njega. Kako da hemijska sredstva za čišćenje kupatila zamenimo prirodnim? Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.